Ja sam Vladimir Grbić, a vi gledate Hona TV. Došli u još jednu emisiju Putem snova. Sa nama je danas jedan sjajan gost, jedan od najboljih sportista naših svih vremena, član je Kuće slavnih, ali pre svega jedan veliki patriota i neko ko bi trebalo da nam služi uvek za primjer. Jasno vam je da se radi o Vladimiru Vanji Grbiću. Vanja, dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našao. Otac, počet ćemo od njega, je ipak doneo prvu medalju, našoj zemlji. Šta je za vas to značilo, tada kao njegovog sina, naravno, ali i da li vam je to već dalo ideju za neke visoke letove? Ja sam imao 5, tada po razred 2. Naravno da nismo mi bili svesni tada šta je to moglo da znači, šta je to moglo da predstavlja. Ali sam još kao klinac, obzirom da je to bila medalja, što je meni bilo nešto fantastično, krao sam tu medalju, stavljao je oko vrata, peo sam na tabure i zamišljao sam olimpijski šampion, da mi ceo narod kliče i da nam svira himnu. Naravno, na olimpijskom postolju. U nekih 25 godina kasnije smo uspeli u tome. Što samo potvrđuje onu činjenicu da su snovi i nada veoma važni i da su to onaj glavni drive koji vas vodi ka onome što treba da bude vaša suštinska pasija, ono što vam je gorivo, ono što vas vuče. A opet sa druge strane, da bez obzira na to što imate snove, morate da radite na njima. Jer ako ne radite na njima ili ako niste dovoljno gladni i dovoljno ludi da ih pratite u potpunosti, onda ih nećete ostvariti. Da, tu glad, kada ste spomenuli u njenom najpozitivnijem mogućem smislu, glad za pobedom, glad za nečim, ja mogu više. Da li vam je u tome i takođe pomogao? Ste imali nekada malo teret zbog prezimena? Da li ste ga osjećali malo kasnije? Normalno, ali je, ja mislim, Borazer imao još veći pritisak, zato što imao i Čaleta i mene ispred. Da, on je imao teži zadatak. Kad smo se popeli na postolje 95. kad smo osvojili bronzu, ja sam ga zagledao i si sad konačno dokazao sebi da jesi dostojan. I to je neki trenutak koji nam je onako ostao za podsjećanje. Mi u stvari konstantno sebe preispitujemo da li smo mi dovoljno dobri, da li smo mi dostojni. I to je dobro. I ono čemu je mene odbojka naučila, recimo konkretno, obzirom da odigrate jedan poen kakav god da je bio, dobar, loš, vrhunski ili katastrofalan, imate sledeće u životu, je tako. Imate uvijek novi dan i novu priliku da se dokazujete. I onaj novi koji dolazi, ukoliko vučete ono nešto iz prethodnog dana, uslovit će vam posvećenost u tom danu. Tako da to što je bilo, ostavite iza sebe, to ne možete promeniti. Tačno. Ja sam u najavi emisije također rekla da ste veliki patriota, što mislim da ste svako u svojim delima pokazali. A šta je za vas danas znači patriotizam? Da li je on ipak zadržao svoje pravo značenje i da li ga ima dovoljno među mladima? To je stvari koje ne menjaju nikada svoje značenje. Postoje stvari koje su jednostavno tu gde jesu, da nas podsete na ono ko smo, šta smo, kome pripadamo itd. To je neki koren na koga se sadi onda sve ostalo. Danas, nažalost, zbog ovakvog, mogu da nazovem, vrlo bolesnog društva koje imamo, danas će za patriotizam ljudi koristiti ono što je njihova interpretacija patriotizma. Naime, ljudi imaju i uzimaju i daju sebi za pravo da mogu da interpretiraju sve i svakoga, bez aktualnog sagledavanja sebe, da li oni uopšte sebi mogu to da dozvole. Patriotizam će uvek biti
ljubav prema svojoj zemlji i činjenje da ono što su tvoje mogućnosti ideš sa idejom da ti doprinosiš nečemu. Osjećaj pripadnosti, osjećaj tradicije i poštovanja onoga što je bilo i cilj pripreme onih koji dolaze posle nas da na isti takav način razmišljaju. Patriotizam ne znači treba da uzmeš pušku i ideš da pobiješ sve ostale. Ne, to je najgori mogući oblik patriotizma, ne daj Bože da se ikada to desi. Patriotizam se brani tako što ćete naučiti sve o svojima. Što ćete biti ponosni na to što jeste i što ćete biti spremni da svima drugima pokažete ono što znate. To je patriotizam. Divno ste rekli i to naučiti sve o svojima. Zapravo znati ko smo vi, imate gene, jel tako, iz Hercegovine? To je suština. Znači, ljudi do 30. godine nekako ne razmišljaju o svojim korenima. Ja sam počeo da se interesujem, da prođem to putešestvo od nakon Kosovske bitke, manastira Gornjak, Herceg Novog, Dubrovnika, Zadra, izvora Zrmanje, odnosno Ruvišta ili Rišta, kako ih zovu Ličani, i onda pokojnik pradede koji je otišao na službovanje, pošto je bio kraljevski žandar u pridvorce pored Trebinja i odande vozom bez povratka za Banat. To je recimo neko, ajde kažem, ukratko putešestvije koje sam saznao, koje šta je i dobro je da to znate zašto. Zato što kod nas, nažalost, istorija traje jedno polovreme. Nažalost. I mi vrlo često zaboravljamo, vrlo brzo zaboravljamo i ne poštujemo. Kako ćemo mi očekivati da neko nas poštuje ako mi ne poštujemo nikog? Upravo to. Može li se to promeniti? Može li sada da se nekako... Vidite, sve može. Sve može. Samo je pitanje da li postoji želja. Milion puta sam ponovit ću opet. Olimpijsko zlato ne ostavlja onaj koji je najbolji, već onaj koji to najviše želi. I onaj koji je najviše tome posvećen. I to je tako. Ako postoji želja i ako postoji volja, sve može se uraditi. Vaša se nevjerovatna volja i želja uvek videla na terenu i pretpostavljam da je to jednim delom i nesvesno sam sebi dati titulu, možda nekoga koji je tu da podigne igrače, koji je tu da podigne prvo sebe, pa onda čitav svoj tim. Naravno u momentima kada to je neophodno, ali ipak i najteže. Kako sam ja sebi dao titulu? Obavezu. Obavezu ne. Čak nisam dao ni obavezu. Ja sam samo pokazivao ono što osjećam. Vrlo hrabro. Ja sam pokazivao, prvo pokazati svoje osjećanje, to je jako retko kod nas. Jer se toga svi plaše zato što mogu da budu izvrnuti ruglu, podsmevanju ili da ispadnu smešni. Ja, to je ono. Ja sam bio presrećan što sam u prilici imam čast da predstavljam svoju zemlju. I ta vrsta čiste emocije koju sam pokazivao, ljudi su prepoznali. Nema tu, kaže, znaš, nije to viša matematika, to je jednostavno najprostije moguće jednačina. 1 plus 1 jednako je 3. Zato što imate, dajete, a to što dobijate nešto fenomenalno. Jer nije to samo sportski rezultat. U vreme kada smo mi igrali, to su 90. godine, ili kraj 90. godina, tada je za naš narod to bila slamka spasa. Da se okače za ponos, da imaju snage da preguraju dan, nedelju, mesec. To je jedna... Da se osete da nisu ološ ili otpad u Evropi, već da su narod koji je dostojan i koji može da pokazuje, koji ima svoje dostojanstvo. Upravo je, ja sam bila mala i svi smo se budili noću takođe da pratimo porodično i dolazili su i prijatelji da gledamo zajedno sve to i ja zapravo posle ovoliko godina ja nikad ne mogu da zaboravim taj osjećaj radosti i onda naravno koliki je to odjek energije na celu naciju, posebno kao što su upravo rekli u tim godinama kada je bilo baš puno toga crnog, mislim da je to, da su nama sportisti generalno bili možda čak i jedina svetla tačka u tim momentima. Da. Ne samo što kažete sami ti uspesi, već ti preokreti na terenu, ta energetska moć u sekundi promene. To je nešto što stvarno jeste spasavalo svakako. Vi ste imali puno prilike, igrali ste u inostranstvu, u Italiji, Grčkoj, po Južnoj Americi, Japan ste rekli da je na vas ostavio najveći utisak. Šta vas je kod njih
najviše fascinirao? Imaju li oni sličnosti? Upravo to. Jel da? Japanci su narod koji je stravično ponosan, narod koji je veliki nacionalista, patriotski orijentisan, narod koji poštuje svoje, koji drži do svog, narod koji je vaspitavan kroz socijalno funkcionisanje, da treba da doprinesu i daju zajednici i porodici. I kada dobiju posao, oni žele da opravdaju to poverenje i da cela porodica i ceo narod bude ponosan na njih. Oni tako funkcionišu. I oni kada urade nešto loše, to ne znači da su uradili oni loše za sebe, nego uradili su loše za sve. Zbog toga se i dešavalo sve ono što se dešavalo, što se tiče se puko i tako da i tako da. Nije poenta u tome. Poenta je upravo u ovome fanatičnost i posvećenost. Samuraj, reč samuraj, ne znači sam uraj. Reč samuraj znači onaj koji služi. Oni su služili šogunima i bili su u potpunosti posvećeni. Njihova misija je bila da čuvaju šoguna, da budu njegova desna ruka. To su ljudi koji su imali jasno definisanu misiju još od malih nogu i tako su bili vaspitavani. Ja zapitam sebe vrlo često, koja je moja misija? Zašto sam ja rođen? Koji je smisao mog života? Koji je smisao mog postojanja? Ima li, Vanja, moram da vas prekinem, da vas pitam, da li ima život samo jedan smisao ili mu možemo dodavati kroz život još, proširivati? Da li si ti našla svoj smisao? Jedan? Ne. Jedan od, ali mislim da nije to taj ne. Jedan. Čovjek nađe smisao svog postojanja kada u nekim zrelim godinama, što znači kada je sazreo emocionalno, psihički, fizički, dovoljno, da može da proceni sebe, da može da shvati svoje sposobnosti i da shvati sa čime može da doprinese. A da se u to toliko zaljubi, da to postane smisao njegovog života. Ja sam se u 41. penjujući se na binu, kada sam ulazio u kuću slavnih, sećam se tog levog iskoraka na stepenicu, shvatio sam šta hoću da radim kad odrastem, da radim sa decom. Jer trenutak svih onih pre mene koji su radili to što su radili zato što su voleli, maksimalno posvećeno, koji su bili fantastični učitelji i fantastični uzori, moj otac je jedan od njih. Ja sam od njih dobio nesebičnu priliku da učim, da vidim, bez puno reči, ali sa jako puno pokazivanja. Sad je došlo vreme da ja budem taj koji će u nepreglednom lancu onih pre mene, kao onima posle mene, biti karika koja će na najbolji mogući način to provoditi dalje i prenositi klincima ka nastavku onoga što je smisao, naš pokret i tako dalje, tako dalje. U ovom slučaju odbojka, ali kroz odbojku i život. Da li nam je možda upravo, da li su nam zapravo možda zato darovi i dati u životu? Vidim da si dosta prošla intervjua koje sam radio i sad se trenutno pozivaš na patrijarha Pavla i ono što sam rekao vezano za njega. Mi kada se rodimo, Bog nas okiti određenim darovima. Ti darovi su sposobnosti, talenti, potencijal. Možete ga nazvati kako god hoćete. Ono što je naš zadatak kao ljudi na ovom svetu, svesnih bića, jeste da otključamo potencijale koje imamo, otkrijemo talente koje imamo, razvijamo ih i prenesemo dalje. Ne zadržavamo za sebe, nego ih prenosimo dalje. Jer jednog dana naći ćemo se ispred njega i morat ćemo da mu objasnimo kako smo mi to koristili darove kojima nas je on darivao. Bravo. Ja se ne plašim. To jeste životna, kažu, životna hrabrost nije ništa posebno, eto, jednostavna je. Zapravo, biti ljudi dosti, sami ne... sebi nabacuju strahovito puno barijera, blokada, svega. Život je vrlo jednostavan.
principi životni su vrlo jednostavni. Sport vam vrlo jasno i jednostavno pokaže da li ste pobedili ili izgubili. Nema, ajde da sednemo da se dogovorimo, kompromisa. Ne postoji kompromis. Život nije kompromis. Ne postoji. E, majstore, nije crno ili bijelo. E, majstore, ako počneš da razmišljaš od sivilo kao glavnu opciju, ti si promašio. Ti si promašio. Odlično rečeno. Znači, pitanje mi vrlo često kaže šta znači samopouzdanje. Sad to mi je jedna ovako nova koja mi izletala. Samopouzdanje je mera poznavanja sebe ili količina poznavanja sebe. Što više znate sebe, imate više samopouzdanja. Što manje poznajete sebe, imate manje samopouzdanja. To što ne znate i niste u stanju da znate da li ćete biti u situaciji ili ne, a to ostvarite što vas očekuje. Mm-hmm. Možda je to najviše prostora za strahove? Pa jeste, jer generalno najveći strah jeste strah od greške i strah od neuspeha. I taj strah nije realan. Opasnost jeste realan, strah taj nije realan. Zašto? Zato što smo ga mi kreirali kao virtualnu nepostojeću realnost naših očekivanja u određenoj datoj situaciji koju mi procenjujemo da je važna. Znači, mi smo kreirali određeni univerzum, u tom univerzum smo zamislili da smo mi koji ne uspevamo i šta se dešava oko našeg neuspeha. I ta situacija, ta slika u nama stvara emociju koja je izuzetno jaka do te mere da nas blokira, da ne želimo uopšte ni da pokušamo. Najviše ljudi nije poginulo u ratu, nego u strahu od pokušaja. Kažu da je svakako bolje češće usuditi se. Postoje dve vrste bola. Jedna bol je bol od neuspeha, od promašaja, od greške. A druga je bol od pokajanja, odnosno pokajanje zato što nisi probao. Uh-huh. Ovo prvo boli, ali prođe, a ovo drugo traje. To ste lepo rekli, to može da traje beskrajno, zapravo, kajanje može da traje beskrajno. Kažem, to nije kajanje zato što ste nešto uradili. Uh-huh. I ono možda čak kraće nego zato što nešto niste uradili. Da, istina. Zato što ste se bojali. Upravo. To je isto važno se doda. Kažu, o strahu ima zaista puno stvari koje bismo mogli da kažemo, ali generalno kada razmišljamo iz ugla vere, slušajući neke vrlo zanimljive i vrlo duhovne ljude, često kategorišemo strah kao odsustvo ljubavi, ali isto tako zapravo više je odsustvo vere. Da li je tu sad onako malo manji stepenik? Da li je ipak odsustvo vere to što može da, tačnije posjedovanje vere, može da preskoči taj strah? Ljudsko mišljenje i njihova ideja i vizija sveta, stvari, pa i osjećanje. Strah je osjećanje. Ljubav je osjećanje. Kada bi stavili da merite intenzitet ljubavi ili strah, šta mislite šta je jače? Mislim da je malo više straha. A šta je to što natara nejaku majku da potrči za svojim detetom? Koje je, recimo, pojurio lav? Ili, recimo, koje je na putu idu kola? Ili dete koje se igra i nešto je palo na njega? I ta ista žena koja je nejaka uspe da podigne kapiju koju četvor odraslih muškaraca ne može. Pa to je ta, mislim da jeste to i strah, to je želja za životom. To je ipak to. Ne. Ne? Ljubav prema detetu. Ona je prirodna reakcija, svakako. Ljubav prema detetu je ona koja nas pokrene da radimo stvari, koja nam daje veru. Jer strah je takođe emocija. Izuzetno jaka emocija. I ono što je možda i veoma važno da se kaže da to nije loša emocija. To je ono što ljudi brkaju.
strah nama u stvari samo govori koliko je nama važno to što mi želimo. Ako naučimo da kanališemo strah, nas će on dovesti u drugo fiziološko stanje da budemo mnogo bolji, brži, uspešni, izdržljivi itd. itd. Može. Ja radim sa decom na kampu. I deca kad mi dođu, ja kažem, koji je najveći strah? Svi kažu da ne pogreši. Da ne uspe. Sva deca. Ima nekih starijih, recimo, kad držim predavanje, kažu od smrti. Nemam pojma. To je emocionalno nezadovoljstvo, ali to uopšte nije mi. Ja kažem, ok. I šta radite onda? Pa, ne radim to čega se plašim da ću da pogrešim. Ja kažem, ajde ovako. Vaše je da radite i da probate. Da grešite. A vaše greške su moje. To je jako. Samo što tražim od vas, da to što radite, ne radite, da gledate da li ćete da pogrešite ili ne, jer to neću, nego da probate to da uradite svom snagom. Ako pogrešite, moja greška. Jer ja ću na osnovu toga da vidim šta treba da vam pomognem da bi vi to ispravili. Deca vrlo često dobiju kritiku i opasku, kako si to uradio, šta si to uradio, i to u stvari samo akcentuje onu emociju straha u njima da bude samo veća. Jer strah od kritike je takođe veoma veliki stres, ozbiljan. Veliki broj deca zbog toga odustaje. Veliki broj ljudi zbog toga odustaje, ne želi da proba. To jeste tačno. Znate šta je to što vas tera da ustanete 101. put nakon što ste nokauterani 100 puta? Kažem, predaje je gora od poraza. Nije to ponos, nego vera. Istina. Da ipak možete da ostanete, da možete da pobedite. Ja ste nekad imali, mislim sigurno da jeste imali unutrašnje te borbe, ustati ili odustati? Ili da li vam se možda činilo da je u životu samo, da poraz nije opcija, odustajanje? Ja sam vaspitavan tako da ne odustajem. Tako i vaspitavate svoju decu? Vaspitavan sam tako da ukoliko odustanem, da ne postoji nikakva gora ostala. Znači, predaje nešto što jednostavno ne postoji u mom mindsetu. Sjajno, to se videlo na terenu, to moramo da priznam. Pazite, pričamo o stvarima do kojih nam ne stalo. Naravno. I koje mi smatramo da su vredne. Tako je. Jer ne treba se klati u životu oko svega. Stoji porodica, postoje prijatelji, postoje stvari, vrednosti oko kojih vi imate jasno definisan stav, to su stvari od kojih se ne odustaje. Kada ste sreli vašu suprugu, prošle godine ste, ako se ne varam, proslavili 20 godina braka, je. To je zaista velika stvar. I moram da vas pitam, da li je bilo lako? Njoj nije. Održati, ali porodica se, kažu, stvara prvo, pa se napravi, jel te, pa se održava, pa se usmerava, mora sve da raste. Kako je bilo, generalno, kako je bilo, što mislite, kako je bilo njoj sve ovo vreme i da li je to definitivno samo, smatrate da samo ta žena mogla tako da... Da bi biljka izrasla na pravi način, onako kako trebate seme da bi izniklo, da bi to bila prava biljka. Morate da nađete kvalitetnu zemlju. Oni će iznići i u lošijoj zemlji, ali možda neće dostići taj potencijal. Jer morate da mu date i vodu, morate da mu date đubri, morate da mu kreirate uslove da bi ta biljka mogla da raste. Samo što za rast dece nije važna je fizička komponenta, uslovi i hrana i tako dalje sve. Ali ona semantička i edukativna komponenta je mnogo važnija. Pažnja. Kaže ljudi, priča sa biljkom. Kaže, ona je ludak, priča sa biljkom. Čak i one imaju potrebu za pažnjom i za brigom. Ja sam Saru upoznao na dodeli sportiste godine. Ona je bila u konkurenciji mlađih, ja sam bio stariji.
odnosno kažem ovaj glavni, i nakon 2 minuta sam znao da ću da je oženim. Bravo. Da li je to sudbinska ljubav ili ja kažem da jeste. Sjeli smo jednom prilikom jedno uz drugo, to isto veče. Dodirnuli smo se, ja desnom nogom, ona levom, i osjetili smo kao da nam je postojao. To je tek posle nekoliko godina ona rekla. Za taj trenutak. Prvo, kažem, teško uspevamo da održimo, teško. To je glupost. Ljudi moraju da shvate da moraju da smrve svoj ego kada je u pitanju tim. Jer porodica je tim. I ako želite da uspe tim, zajednički cilj je broj 1. Uvek vi imate prostora i vremena. Ja da odem na pecanje, ono da se vidi sa svojim prijateljicama, da radi ono što želi itd. Zato se uvek napravi vreme. To što može da se dogovori i da se tako organizuju stvari. Deca ne mogu sama da se vaspitavaju. Decu vaspitavate sobstvenim primerom. Ne rečima, nego sobstvenim primerom. Jer će ona da se ugledaju na vas šta vi radite i kako vi radite. I verujte da će prvom prilikom kada odrasle kaže nemoj ti meni, pa ti si ovako ili onako. Da. To je uvek tako. Koliko ste zapravo sigurni da u izboru partnera, izbor sam partnera u mnogome utiče na naš život? Da li ste nekada možda razmišljali da niste? Pa kažu, ima čovjek može da pogreši 4 stvari. Izbor škole, izbor žene, izbor posla i ne mogu sada se setim još nešto šta je. Ja mislim da je sve to negde zapisano. Kaže, žena kad se zaljubi ima oči deteta, a muškarac kad se zaljubi ima oči teleta. I mogu vam reći da je to onako dosta istinito. A zbog čega? Mi kada nađemo drugu osobu, onda od te osobe napravimo svoju sliku onoga što bi mi želili da ta osoba bude. I onda nam naravno da se razočaramo. Ne šta ta osoba zaista jeste. Znači, dogod vi pokušavate da od te osobe napravite najbolju viziju prema sebi, nećete biti srećni. Žene treba da gledaju oca svoje dece, muškarci treba da gledaju majku svoje dece. Da su principi i suštine, vrednosti koje su te koje se podudaraju. Sve drugo je život. Bravo. Sve drugo je poklapanje. Sve drugo je samo život, kažu. Kada se god dešavaju nekada i teške stvari, naravno kažu... Važno je da je porodica zdrava, da su deca zdrava. To je najvažnije. I to znaju oni koji je imaju. U vašem radu sa decom, kada vam dolaze sada mnoga deca na vaš kamp i imali ste priliku da radite sa decom iz čitavog svijeta, imali razlike, da li vidite odmah po detetu, šta je to što biste izdvojili, nešto što bi se činilo kao greška roditelja? Ili nešto što je to dete, možda nešto u vaspitanju što je uticalo na razvoj njegovih kapaciteta? Ja volim decu koja su živa. Volim da radim sa njima. Ono što vidim vrlo često kod dece i ono što najčešće zameram roditelji jeste permisivno vaspitanje. Permisivno vaspitanje, da pričam normalnim jezikom, da mogu ljudi da me razumiju, jeste vaspitanje uz dopuštanje svega i svja. Zašto? Zato što je nama lakše da sedemo da popijemo kafu sa prijateljem i sa drugaricom, a da detetu damo telefon ili samo da ga ostavimo negdje da se ono igra. Jako ste to lepo spomenuli. To je jako često sada slika. Deca nisu brojka. Sara je moja rekla, Vanja, deca nisu broj. Nije bitno koliko ih imaš, koliko im se posvetiš. Sara je u 21. godini se udala za mene. Mi smo dobili Inu, njenoj 24. moje 34. Sara je svoju karijeru nakon Ine, pre nego što će dobiti Unu, uzela i sklonila. Baš smo juče razgovarali na tu temu. Kaže, ja sam shvatila da ja ne mogu
da se posvetim i karateu i porodici. A ovo je mene ispunjavalo u potpunosti. Sada je jedno najboljih svjetskih karatista. Da, to da, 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 da. Mi muškarci, nemamo osjećaj odgovornosti koju imaju žene. Mi smo površeni. Kaže muškarcu, ajde uradimo ovo, ajmo. Kaže ženi, ajde uradimo ovo, pa čekaj, pa stani, pa da vidim, pa ne znam, pa dečko, pa muž, pa deca, pa ne znam šta će ovo, šta će ovo, pa šta će da kažu, pa šta će... Ti hiljadu problema. I s te strane mi smo spašeni, zato što imamo manju kefalu. Mnogo manje prepreka da bi odradili određene stvari. Ja sam s te strane imao neverovatnu sreću da imam pored sebe ženu, ne pored sebe, da zajedno sa suprugom kreiram realnost koja je bajka koju živim. Imamo četvoro predivne dece, ne pritiskamo ih za sport, iako se bave sport, bez ikakve presije. Vreme koje Sara recimo trenutno provodi sa dvoje mlađih, način na koji ih animira, način na koji ih vodi u parkić, na biciklo, ovamo, onamo, oni ne mogu da budu loši ljudi. A opet, benefit koji vi dobijete od strane deteta kroz njihov osmeh je ono što je glavni drive nama kada i radimo sa djecom. Danas recimo jedna devojka koja dolazi na kamp kod nas evo već 5 godina i kaže, treneru, znate, uspela sam, ušla sam u prvi tim, hvala vam velika, i kaže, vidi jednu stvar. Ti si to potpuno zaslužio. Meni je zadovoljstvo i čast da mogu da radim sa tobom, da bez obzira da li ćeš biti vrhunska i najbolja, ono što imaš u sebi je ono što ja obožavam. A to je ono što tebe razdvaja od drugih. Jer ti kad izađeš, spremna si da daš sve od sebe. A to je ono što kod mene pravi razliku. Kaže ona, ovo što ste mi rekli sada mi je bilo potrebno da potvrdim samo ono što sam ja osjećao. Bravo. Koliko mi, to je bitna stvar za... Mi vrlo često poistovećujemo uspeh ili rezultat sa nečim što je nama apsolutno nedokučivo. Mi treba da budemo mera sebi. Naše sposobnosti, koliko mi možemo stvarno. Jer, nažalost, ljudi svi žive od slike o sebi jedno bar 50% bolje nego što realno jeste. I ne želimo da probamo sebe, da vidimo koliko možemo, da se može da razočaramo, znaš, ma neću da šutnem 10, ma ja bih mogao da ubacim 7 od 10, ali neću da probam, možda neću ubaciti ni 2. Mm-hmm. Znači, najjednostavniji primjer. I onda šta je? Kada mi uradimo nešto, hoćemo da šutnemo i damo 4, razočarani smo zato što mislimo da nam je neko maznuo ta 3. Upravo to. Tako se stvaraju hejteri. Da. Znači, to su osobe koje imaju manje poznanstvo sebe, manje samopouzdanje, osim kada treba da nekoga optuže za nešto. Kada ste se kroz karijeru, ali kasnije i kroz život, susretali, pretpostavljam, da li je to sujeta, da li ste imali nekada, imali ste prvenstveno znamo publike kada ste igrali po Evropi, da ste nekada imali eto, negativne komentare i to je strašno teško. Ljudi koji to nisu doživjeli ne mogu baš da osete ni približno koliko je teško u tom trenutku se podići. To je lepo zvuči, ali strašno je bilo gledalcima, a kamoli ljudima na terenu. Ali kako ste se vi osjećali iskreno, kako ste se borili sa tim osjećajem, da li ste osjetili recimo neku blizak, da ipak je gaji neku sujetu, ljubomoru, da, kako ste se borili sa tim osjećajem prihvatanja toga i kako ste reagovali u tim situacijama? Ne možete vi nekoga ko je ljubomoran na vas ili ko je sujetan, ne možete vi njemu da promenite mišljenje. Svako od nas može da utiče samo i isključivo na svoj sopstveni prostor. Jer oni i drugi razmišljaju svojom glavom, ne razmišljaju vašom. Nemojte ni očekivati, nemojte im ni suditi. Jer oni pod njihovom razmišljenju su u pravu. Oni razmišljaju na način da zaštite sebe i to je okej. Vi radite ono što vi mislite da je ispravno na osnovu svojih moralnih načela i na osnovu svojih vrednosti i to je to.
Ono koliko treba da ih uvažite, to je to. Recimo, reprezentacija zlatna generacija naša, mi nikad nismo bili prijatelji, nikad nismo popili kafu zajedno. Nismo nikad otišli u restoran zajedno, nismo apsolutno nikakvi prijatelji, čak što je što, ljubomori, sujete koliko hoćete. A osvojili smo zlatnu olimpijsku medalju. Kako? Zato što vi kad radite određeni posao ili kad igrate, kad ste deo nekog tima, ne treba s nekim da idete u krevet zajedno, da budete jarani, da sečete vene, da se pobratimite, to je glupost. Treba da se okupite oko zajedničkog cilja. I da imate veru da bez njih koji su vaši saigrači ne možete da uradite ništa. E onda ste u stanju apsolutno da prevazićete sve razlike i da postignete to što treba da postignete. To je jedini način, ne postoji drugi. U tom trenutku zapravo centar toga je da je svako svoje najbolje uspeo da plasira upravo u tim i upravo u taj zajednički uspeh. Tako je. Što je, I, što pazite, je opet više. I pazite, tu ima lomova. Zašto ima lomova? Zato što naravno neko neće biti zadovoljan svojom pozicijom, misli da mu je nešto uskraćeno, mi smo imali to. Pokušava da se skloni trener pred olimpijske igre, zato što taj neko nije bio zadovoljan svojom pozicijom itd. itd. A došao je neko na njegovo mesto mlad, koji je naravno bio uslovljen sa mnom i Nikolom, jel tako? Smo rekli, taj mora da igra da bi ga imali tamo i taj neko nam je pomogao da osvojimo olimpijadu itd. itd. I naravno da je tokom celog procesa bilo problema i naravno da bi da eto ja sam rekao da nećemo na prve neuspehe. E onda izlazi ono što je lider, koji kaže ovako, ko ne veruje, uzme kartu, marš kući. Bravo. Jer nisam došao ovde, prešao 15-20 hiljada kilometara, da bi me neka seka neverna persa odvojila od onoga što je moj san. Ma ne interesujte me u životu. Doviđenja. Mali ljudi diskutuju druge ljude. Prosečni ljudi diskutuju događaje. Veliki ljudi razmišljaju o idejama. Ja razmišljam o ideji da osvojim olimpijsko zlato, da budem olimpijski šampion. Ja sam jedina budala koja krenula odavde sa idejom i pričom da ćemo osvojiti zlato. Pritom, nosila zastave, onaj koji nosio zastavu, njegov sport, nikad se nije kvalifikovao dalje od četvrtfinala. Da, to stvarno je bilo pravilo. Znači, against all odds. Kažem, nemojte da mi razbijate samo zlato. Kada smo svoji, svi smo mi pričali, svi smo mi znali. Obično to bude. To je uvek tako. Obično to bude. Znate kako, to je ona čuvena priča o lavu i mišu. Lav nema potrebe da veliča sebe, on je veliki. Miš ima. Mm-hmm. Bravo. Vanja, jedan od najtežih trenutaka u karijeri, koji biste izdvojili? Najteži trenutak u karijeri? Bilo ih je više. Jedan od težih trenutaka u karijeri bile su mi povrede kada nisam mogao da igram, da nastupam za svoju ekipu, pre svega za reprezentaciju. 96. kad smo izgubili titulu u Italiji od Treviza pred svojom publikom, peta utakmica. To je onako bio baš težak trenutak. Jedan od najtežih perioda mojih životnih, kad sam se vratio iz Brazila 97. Kad sam otišao u Rim, gastritis, dve erozije, baš onako poodmakle. 2001. kada sam operisao koleno. On je veliki izazov. Kada sam, bez obzira što sam se vratio i tako da je tako bilo skrajnut, je to bio trenutak kada se naravno trener ukazala prilika da je mogao u jednu zahuktalu lokomotivu da proba da skloni onoga komu je praktično bio najveća opasnost, pa nakon godinu dana kad je shvatio da je pogrešio, zapalio, itd. Ali bilo trenutaka kada recimo vi igrate za reprezentaciju, onda trener dođe i kaže vam ovako, vidi, nisam hteo da te stavljam zato što nisam hteo da rizikujem, a sad ću da te stavim da malo igraš. I vi se onda koljete između želje za igranje za svoj narod, za svoju zemlju, i idiota koji ne zaslužuje da ima istu boju majice kao i vi. Da. To je ozbiljno unutrašnji sukob. Vi onda morate da progutate sav svoj ego, sav svoj ponos, sve ono što jeste,
da ga ne nabijete 3 metra ispod zemlje, što bi rekao moj pokojni otac, već da izađete na teren i da polomite loptu. Treba snage tu. To se dešava 2003. Mm-hmm. Znači, ja sam sa Žakarijom 2009. Trenuci kao trenuci. Bilo je trenutaka kada sam u Italiji, recimo jedan od najtežih trenutaka u Italiji, kada je bilo bombardovanje. Kada vas svi ocenjuju, kada vas ocrnjuju, kada je to dranje iza vaših leđa da ste ubica, da ste krvnik, da ste onaj koji jede decu, da ovako, da onako i tako dalje i tako dalje. Da vi zadržite pribranost i da se fokusirate samo isključivo ono što treba raditi. Da im 5.500 ljudi u Modeni peva uzmi ovu ročku ruku cigane da bi mi isprovocirali, da bi odreagovao, da ne bi odigrao utakmicu. Nema šanse. To je fokus. Dobro, ali to su nevjerovatne. Da li ste osjetili nekada, mislim, da li ste, često govorimo posebno u sportu, o sindromu takozvanog srpskog inata, malo pre ste spomenuli naravno da je to abnormalni fokus, ali da li ste vi ipak nekada dobijali želju kada recimo reprezentacija, kada igra, da smo ponižavani, da smo onako prihvaćeni baš? Naravno, vi dobijete reakciju, pazite. I inat je emocija koja je usko vezana sa ponosom. Mi smo izuzetno ponosan narod, ali ne možete bazirati ništa na inatu, pogotovo ne dugotrajno. Jer je inat reakcija, emocija koja prolazi. E sad iz inata ću da uradim ovo i ono, ok, super, iz inata. Žene mogu iz inata da dečku da se udaju za drugoga, samo da bi ga napravile ljubomorni. I onda usvaro život i sebi i ono... To baš nije prepametno. Znači, to kažem, ali generalno inat u srpskom sportu kao fenomen može da pomogne i pomogne. Naročito kada su neki trenuci ili situacije gdje ste otprilike tu negde, kad igrate pred punom publikom protivnika, da u inat odigrate baš njima naravno protiv, međutim, kao što kažem, ne može to da traje večno, da samo na bazi inata jer ćete da istupite i tu oštricu. Bravo. Kada ste počeli da se bavite, znamo da ste radili na fakultetu, da. I da ste završili doktorat, da ste sebi to još jednu... Da, prošle godine, 25. oktobra. Da ste sebi to još jednu medalju pridodali na svoj život, obogatili ga. Zanima me da li u svemu što radite imate tu, u svemu što vas zanima u životu, imate tu identičnu dozu upornosti i kako je održavate? Pa znate šta? Umete li duraciju? Bila je jedna situacija, treba da se pokaže nešto i sad meni trener događa, kaže daj loptu na 2-3 metra, ja dodajem na glavu. Ovdje, ja ne znam. Ne mogu. Meni je to protiv pravila. Sportisti su isprofilisani da daju sve od sebe uvijek i najbolje. Mi nismo normalni. Mi smo pod staklenim zvonom i sve ono što radimo, zamislite recimo u čašu okrenutu na opačke, imate sportistu unutra. I ceo njegov svet jeste samo da se u potpunosti fokusira na maksimum onoga što treba da radi. I njegov svet je uvijek u potpunosti, to je mindset. Da bilo šta da radite, uvijek ste usmereni ka tomu. I šta se desi kada vi sklonite tu čašu? Onda sportista shvati da postoji jedan sasvim drugačiji svet, koji je u stvari normalan svet, da to apsolutno tako ne funkcioniš. Mm-hmm. I onda se nalazi u neobranom grožđu i mora ponovo da uči da hoda. Prvo ga majmuni izudaraju, uzmu mu svu lovu, lako, a onda je primoran da radi stvari koje možda nikada u životu ne bi trebao da radi. Jer je potpuno nepripremljen za život. Mindset sportiste sa jedne strane je uvek orijentisan ka ostvarivanju maksimalnog rezultata. S druge strane posjeduje socijalne veštine koje drugi ljudi nemaju. Jer je primoran da prihvati ljude sa kojima nikad ne bi ni kafu popio zarad zajedničkog cilja rezultata. To donosi stvarno... Recimo, sportisti nakon karijere mogu u kompanijama strahovito puno da doprinesu, prvo zato što ne odustaju, drugo zato što su odlični za tim.
Odlično, baš ste počeli ste da radite, imali smo prilike da vidimo neke od vaših motivacionih govora. Kako ste prepoznali zapravo to kod sebe, da li osetite tu povratnu energiju ili povratnu informaciju i kako ste vi to na najbolji način zapravo proformulisali sve što ste naučili iz sporta da prenesete na biznis? Kakvi su vam rezultati? Da, kroz primere. Kroz primere lično. Znači, ja nisam neko ko čita knjige, pa onda na osnovu, znate, sad zamislite ovako, pa ne znam, imate po Bloomovoj taksonomiji ovo i ovo, i ne znam ti ovako, nema veze. Ljudi žele jednostavno kroki da mogu da shvate suštinu. Ja im dajem primer oca, linije koja mi je jasno definisala šta znači biti posvećen i imati šansu da uspeš, i biti jedan od mnogih, da nemaš apsolutno nikakvu šansu da uspeš. Stvar izbora, a ne potencijala ili talenta. Vrlo jednostavno. Druga prilika, da ljudi misle da su niže vrednosti, pa onda ne mogu, kažem, nije tačno. Pa dam primjera jednog Italijana koji je bio mnogo ispod ostalih svojih kolega, ali je bio specijalista u prijemu servisa i odbranu. I onda kada je najviše trebalo, trener je ubacio njega i on je svojoj ekipi dao to što treba. Nemojte da se osjećate da ste nepotrebni ili manje vredni, jer vaša ekipa očekuje od vas da u datom trenutku date ono što je potrebno za ultimativni rezultat. To je suština. Nemojte da mislite da je ekipa ako je sačinjena od najboljih, da je to automatski najbolja ekipa. Pa nije, ok. Da li to znači onda ili šta to znači? Kakva ekipa treba da bude da bi ostvarili uspeh? I onda dam primer naše generacije, kažem, nikad nismo bili prijatelji, nikad ništa, čak šta više. Imali smo, recimo, mi smo bili peti ili šesti po, ajde da kažemo, nekom kvalitetu na olimpijskim igrama. Osvojili smo. Kako? Zato što je upravo taj semantički moment koji definiše uspeh jedne ekipe, njihova vera, ljubav, predanost cilju i vera u zajednički cilj, tako je determiniš želja, da li ćete ili nećete uspjeti. Vrlo jednostavno. I onda ljudi kroz vrlo jednostavne primere i jednostavne stvari shvate da u stvari sami sebi u glavi postavljaju barijere koje niko drugi nije nametnuo. I naravno, na kraju uvek završavam i kažem, ako mislite da vas je neko kaznio zato što ste rođeni ovdje, nemojte zaboraviti činjenicu da sam ja rođen u selu koji ima 1950 stanovnika. Da sam kao dete se peo na tabure sa 5 godina i zamišljao da sam olimpijski šampion. Koje su bile moje šanse da postanem olimpijski šampion u takvom maleckom selu u Jugoslaviji, u sportu koji je bio ovde kod nas smešan? Tako? Jeste. Ok, recimo. Ili da uzmem neki drugi primjer. Kažem, shvatite jednu stvar. Ako mislite da vam je potrebna šansa ili da je vama nešto uskraćeno, uzmete primjer dece specijalne olimpijade, koje vrlo često nemaju dokumenta, koji se roditelji sramote, ne žele da ih uključe u bilo kakve aktivnosti, ne idu kod doktora, ne završavaju škole kao ostala deca, uglavnom se završavaju za zanate, limitira im je pristup svega i svačega i žive u zatvoru bez rešetaka. Vi nemate pravo, Bogom dano, nemate pravo da se žalite zato što imate i posjedujete u svojoj glavi, u svojim rukama apsolutno sve što želite da uspete. I vi hulite na Boga zato što vam nije dao da ste rođeni u Americi, da ste sinovi Rockefellera. Možete apsolutno da uradite sve u svom životu. Upravo to. A mene su ta deca naučila pravim vrednostima u životu. Jer kad izađu na teren i način na koji se bore, koliku pasiju imaju, kako su posvećena, ne bore se za budžete, ne bore se za followere na socijalnim mrežama, nego samo da pokažu koliko mogu. Parola njihova kaže, pomozi mi Bože da budem uspešan. I ako ne uspem, pomozi mi da budem hrabar u pokušaju. Odlično rečeno. Kada ste spomenuli takođe to da gde ljudi traže sreću, u čemu je traže i da li više ljudi provodi život u
kukanju da nisu srećni, ili postoji ona krilatica, kažu, ako životariš, nemoj misliti da živiš. Kako biste izdvojili, šta kad prelazimo tu liniju, tu liniju koja razdvaja život od životarenja? Kada rešimo da želimo zaista, da damo sve od sebe i da od svog života napravimo nešto na čega bi mi sami bili posebno ponosni. Jer ne postoji bolji sudija od nas samih. Mi sami sebi najbolje procenimo. Recimo, čovjek kad ide prema maksimumu, on se tuče sa drugima oko sebe. Kada dođe na vrh, govorim svog potencijala, kako god da je, bilo šta, onda on postaje sebi najveći protivnik. Jer sebe najbolje poznaje, zna koje su mu slabe tačke, zna šta ne voli. Onda se borite protiv sebe. I onda za jednu jotu pomerate svoj potencijal. E to se zove olimpijska filozofija ili filozofija olimpijskog šampiona. Ne medalja, kakva medalja. Pa vidite, medalje svako večer sebi da stavite. I svako može da bude olimpijski šampion. To je ono što je suština življenja našeg. Znači, ljudi se zanose i imaju određene predrasude koje su takve notorne gluposti. Ili želite da preživljavate, da vam je na bazi kompromisa, da se zadovoljavate trenutnim stvarima, ili želite da živite. Ja kažem, bilo je veče Nurdora, u Zrenjaninu donatorsko veče, i moja prijateljica Jolan Korora me zamolila da se ja obratim. Ja kažem, šta bi ja trebao i kojim rečima se obratim vama, koji ste prošli to što ste prošli i prolazite to što ste prošli. Ja se trudim uvek da razmišljam samo o jednoj stvari. Mi kada se rodimo, mi smo već umrli. Samo je pitanje kako ćemo i na koji način iz ove ljušture koja se zove telo otići. I kad zamišljam da sam umro i da mogu da vidim šta ljudi pričaju o tome, kakav sam bio i šta je to što bi ja volio da čujem. Ne kakva sam kola imao, ne koliko sam novaca zaradio, ne kakve sam titule imao, već kakav sam čovjek bio. I da mi da Bog ponovo da mogu da se vratim, da budem taj čovjek koji bi želeo da čujem da drugi pričaju. Ali ne zbog njih, nego zbog sebe. Mi imamo određene vrednosti, imamo određene principe, imamo suštinu koja nas određuje. Ukoliko nismo iskreni prema sebi, ukoliko mislimo da možemo da zavaramo sebe, zavaravamo se. Samo je pitanje izbora da li želite život koji je preživljavanje ili je život koji se zove življenje. A opet to je stvar izbora. Bravo, često se priča o željama da se odavde ode, da je tamo negde bolje i tako dalje. To ste već dosta puta pričali, zašto vi niste otišli, ali ja kažem, često si zaboravlja ona pametna rečenica, kažu, pa gde god ideš, vodiš sebe sa sobom, pa sad kako ti je ovde, možda će ti tako i tamo biti. U svakom slučaju neke slične stvari. Moram Vanja da vas pitam samo još, šta je to što možda ne vidite dovoljno u mladima, a želeli biste da se to promeni? Šta je to što nedostaje? Kad kažem mladima, mislim na one generacije koje će danas sutra vaspitavati svoju decu i oni činiti naše društvo. Malo si mi brzo pretrčala preko ovoga da ode u negde inostranstvo. Ne, pa da se vratimo. Ne, nisi htela moj komentar. Ne, ja sam slobodno stavljena. Ja sam mnogo dugo jeo taj hleb na polju, da bi znao sa koliko gorkih suza je napravljen. I koliko god da se ovdje čini da je ovako ili onako, koliko si ovdje svoj na svome, a tamo ma šta imao, nikad nisi svoj na svome. To je razlika. I mi kad smo bili mladi nismo imali neke stvari. Mladost to ima, to je okej. Mladi treba da imaju inicijativu i želju da ako im se nešto ne sviđa, rade na tome da se to promeni. Naš zadatak je da im u tome pomogne. Ima dovoljna inicijativa. I to, koliko ja vidim, naravno, uvek se jako puno stvari
nam je prijenčio i jako puno stvari nam se sviđa koje su instant, trenutne, koje su šund, koje su smešne, a one stvari koje su kvalitet, one stvari koje zaista imaju određeno značenje životno i tako je duhovno. To nam je teško, to nas mara, to je instant je trenutan. Ono što zaista pravi razliku jeste ono što ima značenje u vremenu. Želite da budete poznati, možete. Nemojte to da radite kao blogeri, kao youtuberi. Jer oni obično prave od sebe budale i ljudi vam se smeju. Znači, vraća se opet neko vreme kao što je bilo 90-ih, gde su popularne ove, da ih ne zovem, i gde su popularni oni koji ih ne zovem. To mi jako smeta. Zato što su postali parametar u društvu na koji se deca i mladi ugledaju. Mislim, krug ljudi u kojima se ja krećem, među kojima se ja krećem, je krug ljudi koje sam prepoznao po duši, srcu i glavi. Ali za to je potrebno vreme da čovjek shvati. Najbolje se, najiskrenije se ljudi prepoznaju po duhu. Zašto se ne govori o značaju duhovnog rasta dovoljno? I da li generalno primjer, da li zapravo mladi možda imaju dovoljno primjera kako da nešto dobro urade ili kako da ne budu u tom kliševu, da kažemo, nekih malo pomerenih i drugačijih. Ali to nije in. Danas. To nije in. In je da napraviš sranje, i nije da se obučeš na određeni način, i nije da napraviš glupost, i nije da snimiš nešto na YouTube-u, da postaviš da se drugi smeju, da budeš zapažen i tako dalje, tako dalje. Ali toga je bilo uvek. Da. Toga je bilo uvek. Bitno i da danas, i bit će i kasnije, i bilo je i pre, i to je okej. Okay. Mislim, to nosi sve nešto, da kažem, mladalačko, bez veze i tako dalje, i tako dalje. Treba jedno vreme, mladi, moj otac je imao jednu fantastičnu stvar. Ja kad sam bio mlad, nosio sam maramu, ono kao što nose ovi motoraši. Kaže, sine, dobro je. Što? Dobro je da si vezao maramu. Što će ove? Pa da znaš gde ti je dupe, gde ti je glava. Svako vreme nosi svoje i probat ću to da vam dam kroz. Ja kad sam imao 16 godina, mislim, šta bre, matorci znaju, ali samo prde bre, nemaju pojma. Ja sam najpametniji, najjačiji, ženske me gledaju i tako dalje, tako. Kad sam imao 20, te bre, i bre, sa 16, bre, tišina tu pima, leko. Matorci daj, da, nemaju pojma, kakim, daj bre, ja. Sa 26 smo osvojili bronzu u Atlanti. 500.000 ljudi nas je čekalo ispred trga. Bili smo nacionalni heroji. Apsolutno. Kako sam ja bio glup sa 20, a tek sa 16, znači to neću ni da pominjem. Te bre, vi bre, alo bre, imate još pegice bre, dečačke bre, čao dvojka. Matorci, ma daj bre, matorci, tišina bre, vi nemate pojme i čao da. Meni, ja sam besmrtan, mene sve žene žele i tako dalje, i tako dalje. I onda kad smo osvojili zlato, sa 30, kažem, kako sam ja bio glup sa 26, majko rođen, a tek sa 20, ma vidi, tek neću da pričam, ja sam tek sad zvanično besmrtan, znači sve me žene žele, i tako dalje, i tako dalje. I onda shvatite u jednom trenutku kako vreme prolazi, da imate drugačiji uvid, širi i bolji uvid u ono što ste prošli, šta je život, koja je perspektiva, da žene odlično lažu, mi to uverujemo, naravno, da niste besmrtni, da niste najpametniji i da svakoga dana učite nešto novo. I da život sam po sebi je jedno fantastično čudo koje treba da prigrlite i izučavate svakodnevno tako što ćete usavršavati sebe. Jer čovjek dok god usavršava sebe svakoga dana, on napreduje.
onog sekunda kada se zaustavi, kada misli da je popio svu pamet ovog sveta, on je umro. I ta smrt se zove predrasuda. I taj koji ogrezne u predrasudu, ni ne komentariše. Nema baš puno prostora, iskreno govoriti. Šta radite za svoju dušu? Znamo da ste ljubitelj prirode i da ste također... I tu ste pokazali svoj sportski duh, moramo da kažem, pokretački duh. Ne, ne, i tu ste... ja, kad je ribolov u pitanju, to, je, to nije takmičenje. Ne, ne, mislila sam za ekologiju, kada ste... Dobro, ekologija je okej. Okay. Kao ljubitelj prirode. Ovaj, imali smo akciju revitalizacije mladice na Drini, ubacili smo 45.000 komada ovaj, mladica. U Drinu i to je realno dalo zaista ozbiljnu injekciju, uspjela je da se oporavi dobro. Ono što je najvažnije od svega jeste da jako veliki broj ljudi počeo da je vraća i kad je uhvati. I to je u stvari taj kulturološki trenutak. A to je promjena svijesti. Je onaj koji u stvari doprine o tome. Znači ima još malo ovih starijih koji kada je ulove nose, ali ovi mlađi uglavnom se vraćaju. I to je ono što je veliko ohrabrenje. I da li smo imali problema, imali smo strahovito puno problema sa lokalnom politikom, naravno. Zato što nikome ne odgovara da vi pokažete da oni ne rade. Ne. Ali, opet kažem, dali smo primjer kako i na koji način i to je to. Bravo, to je jedna od ključnih stvari zapravo. Naravno. Da svojim primjerom maksimalno se potrudimo. Ja sam rekao, za decu i za prirodu sve. Bez rezerve. I to je ono što ostavljamo kao nasljeđe. Bravo. Takvog šampiona to je i više nego dovoljno. Za kraj ću vas zamoliti, pošto smo mi ženska televizija, da pošaljete poruku svim ženama. Šta bi Vanja Grbić rekao svim ženama ili šta žene za vas znače? Juče sam bio na summitu žena lidera. Uh-huh. I krenula je priča neka, pa ne znam, žene su u lošoj poziciji, pa statistika samo 28% žene je uključeno i radi, pa će žene za 65 godina biti ravnopravne sa muškarcima, za 237 godina će biti novčano nezavisne potpunosti od muškaraca itd. itd. Neki podaci, ali puno toga sa podređene pozicije. Žene nisu podređene. One feministkinje koje nameću svoje mišljenje ženama kreću sa pozicije da su muškarci jači pol, da je ženama nešto uzeto. Prvo, ženama nije uzeto apsolutno ništa. Nemojte tako da se postavljate. Jer automatski sebe stavljate u goru poziciju. To se ne radi. Znači, imate sve u rukama, da možete da radite apsolutno sve isto kao muškarci i bolje, zato što su žene mnogo odgovornije nego muškarci. Ja sa ženama obožavam da radim. Kamp koji imamo, moji su najbolji savjetnici i saradnici, osim moje Sare koja je naravno, ona je apsolutno sastavni deo, su žene. One su sastavni deo i one su te koje daju toplinu celoj priči. Zašto? Zato što mi smo spremni da rizikujemo, odradimo neke stvari, mnogo površnije žene nisu tako. Znači, ne zavlačiti se u priču. Uspešna žena je ona koja ima dva prezimena, je ona koja se razvela od muža ili ga ni nema, ima jedno dete ili ga ni nema i razmišlja o tome da su i muškarci nešto uzeli. To nije uspešna žena. To je žena koja je propala u pokušaju da otključa svoj apsolutni, najveći mogući potencijal. Što apsolutno nju ne sprečava da se bavi bilo čime drugim. Apsolutno. Znači, mi živimo na Balkanu koji je vrlo konzervativna zajednica. Muškarac koji kaže ženi je mjesto u kuhinji i tako dalje, kao čovjek je volitski. I to obično kažu oni koji toliko i vrede. To je jedna velika istina. Znači, živimo u vremenu kada je ritam takav kakav je. Šta smeta da muškarac kuva? Ja kuvam vrhunski. Ja pitajte Saru. I svi oni jako vole kad ja kuvam. Jel da?
Duše, ja skuvam jedan put i to se... I to se priča onda. To se priča dana, razumijem. Znači, organizacija porodice, ekipe koja se zove porodica, jest zajedno dajemo to što treba. Napolju, mene ne interesuje, kaže, čuo sam jedno interesantno, da napravimo algoritam koja će pomoći ženama da budu u ravni sa muškarcima. Da ne postoji algoritam gdje je kriterijumska varijabla pol, nego sposobnosti. I nesposobnosti fizičke, nego sposobnosti rezultata, ostvarenja rezultata. Ako ste vi dali, aj sad da kažem ja recimo osiguranje, na primjer, ako ste vi napravili i prodali više polisa osiguranja nego što je muškarac, zašto bi uzeo muškarca? Ako ste vi u banci napravili više, stekli bolje klijenata, klijenti zadovolji nego što je muškarac, zašto bi uzeo muškarca? Ne treba imati predrasudu. To ne treba. Ne treba se voditi lošim osjećanjem u startu. To ne. Muškarac kažu glava, žena vrat. Jedno društvo, ovo je poruka koju sam htio da kažem, jedno društvo je uspjelo ili palo, ako je pala žena, ne muškarac. Žene su te koje nose društvo, ne muškarci. Žena treba da bude žena, što apsolutno ne treba da je sprečava da radi bilo šta drugo. Apsolutno. Odlično. Ali, opet kaže, ne treba razmišljati na način da je potrebno da budeš samo u određenom formi i obliku da bi bilo uspešno. To je glupost notorna. Ne znaš, ja hoću, znaš, ja hoću da budem liderka, hoću da budem direktorka velike kompanije, super. Ali to znači ja imam dva prezimena, ne mogu ja sa mužem, mislim ovo ono. Ne razumem. Isti način razmišljenja, tako i muškarac. Ti si bez žene, jedan moj pokojni prijatelj govorio, ja sam pola čovjeka, on se razveo, ja sam pola čovjeka. Ja sam pola čovjeka. Mi dopunjujemo jedni druge. Nemojte dozvoliti da predrasude, koje apsolutno ni na koji način ne čine deo vašeg života, ne jedu sa vama, ne spavaju sa vama, postanu kriterijum po kome se vodite. Odlično, rečeno. Divan nam je razgovor bio. Vladimire, hvala vam puno na današnjem gostovanju. Želim vam puno uspeha i na privatnom i na poslovnom planu i vidimo se uskoro. Hvala. Dragi gledalci, nadamo se da ste uživali i siguran sam da ćete ovu emisiju pustiti ponovo zato što ima puno stvari koje bi trebalo dobro da zapamtite. Budite bolji od sebe svakoga dana i budite radosni u životu. Doviđenja.